Ovo je bio čist penal, tako da nemam šta više reći tamo. Sad sam pogledao snimak, tako da je penal bio čist. Nema to komentara. Generalno utakmica? Generalno utakmica mislim da je bila sadržana sa dosta šansi sa naše strane. Opet nismo iskoristili, ali dobro, imamo za sad aktivan rezultat, tako da jedno tamo da se ne odigrao. Je li ovo nakon prekida daje nadu da se u revanšu može napraviti pozitivan rezultat? Da, naravno, pa mi nećemo odustati od toga, idemo tamo da se nadigravamo i ko bude bolje neka prođe. Mislim da smo ravno pravno. Da, naravno, mislim da smo pogledali da smo čak i bolji. Oni su imali jaka jednu polu šansu i taj penal, mi smo imali 4-5 osnovne šanse. Ali opet to je fudbal. Smatraš da je suđenje bilo podjednako, podjednakih kriterija? Ne bih to komentarisao.